da se vidi ko igra kako. Sad polo četiri igra, ono križ da je predobar. Imam neke baze, napravio sam i sad kraftujem i pravim ovaj stolove, nemam pojma, ograde i to. Pumpe za vodu, hranu. Što nisi instalirao modu? Maš dobre modu za to. Igram na ultra sve. I 1928. Pitanje kog ima fremova. Ima dovoljno fremova. Ima 16 giga rama u dual modu, znaš, da to radi malo brže. Vrane. Vrane. Zio, nema izlaza da. Tukao sam se s dva kjera i sa dva zombija. Nisam palio ni metka. Za razliku od tebe, ti bi odnam dvoce potegao. E, ima ovdje pčela, polako. Nema više noževa. Služi to za svetlo. Ja ću bači jedan. Pa bači. Jel imaš? Ima. Bači. Pa bači. Daj se javimo. Hello guys. Ali ne smiješ ni s to mjesto, pa čaš ovako okolo. Svuda. Da. Hello guys. Hello guys. Hello. Hello. Here you are. Please kill us. Svetlili smo pola šume. Ovi se smiru kažu, viđe ove mnubove. Neka. Evo ih, pucnjava. Čet. Kas. Dobro je to tam žara. Jedna metka. Ja sam ti iznad glave pametni, moj čovječ. Znam. A oni su u kontra zredi. Eno ih unutra. Dobro je dole. Ovaj će ući ovam. Neće on ući nići. Hoće. Neće on ići ući. Ne pucaj. Neće on ići ući. Ti ćeš gubit sam. Evo bučer trči za njim. Evo bučer sam. Ne, ovo je mithead.
Mičko, neće oni kod tebe, drugi trag ima na podzemlju. Ako misliš da je kod tebe trag, zajeba se. Češ da uzmem trag ovaj? Uzmi ga. Šta ako on mene sazvekne? Ma neće te zveknut, nema niko. Trag ima gore na, na vrhu tuđave. Taj su za... Eto. Čuješ kako idu? Čujem tamo fatke na north, north east. Pogledam map. Pogledam sam map. Mlin ili baterija. Izađi odavde. Izaš. Ne da ispuziš, no da izađeš. Ne kroz dvorište, tu da, vidi se, tu bit ćete se zid. Tačno ide kamo, majmo. Tačno mu čovjek da hečet. Šo vrame? Opet. Čuješ i kod snjava? Da. Sve po 25 hrata, ovo je ludilo. Viš da se ovi zabol. Pa šta, će tebe čakat. Pa čekat će nas, neđe ubit će nas iz grmova kazeće. Što će nas, te, ti si tamo čeka, ono da čeka bi da smrti. Ja ste rekla su prošelicu. Noža nema više, ako ćeš da ubiješ, ubije. Ne bi bilo da je zaobiđemo. Pola dometa. Mogu samo da nišanim, ne gledam ovo. To je sve. Možemo levo, mav bateri ili desno u mlin. Biraj, gdje ćeš. Idemo. U mlin, jer ti je bliže, da. Evo, ako ti je bliže. Znam da nije, počela bi pod snjavom. Ali možda oni jesu. A dobra, ako su oni tamo, ja idem. Vama, prijatno. Pa nek te čeza mnom. Pa makar trag bio na drugom mjestu. Ili plane. Tamo se puca, nema nas. Gdje je tamo? Iza nas. Tamo je plen. Gdje je tamo? Gdje ja stavim telefon, pičko. E, imam te nešto za ovdje. Šta? Da mi imam šal ako imaš pozemš. A pa ti ja nemam šal. Imaš ti žu? Nemam. Čajci, što? Šalove ne nosim. Ali ne, pa da ovdje paš. Čajci, što? Mi ćeš ovdje? Ne si? Ma kaj? To se misli. To se misli. Dobro, dobro, znači si pre. Samo, evo ti prva pomoć, gdje dođi. Prvo pomoć ođe, vam. Lijevo od vrata.
Nicholson zatvor. Bolje onda je možda bilo bolje da pređem od Marije. Ranije. Pređi ranije, bod. Vidjećeš kod mlina prolaziti. No, dobro je, zatvor je fino mjesto za pucnjavu. Idealno. Imam i ja jednu metku. I meni ne odgovara dalje od 20 metara. Trenutno. Ali sam se ja zajeba, a prošli put kad si ti poginao. Ja za meni jednu metku za nosi na gant. I čovjek mi uleti sa spektar shotgunom. Ja ono kao uzem revolver i počnem da pucam, ali to je kod mene malo teži slučaj. Znači ja njemu headshot napravit baš. Da, ne znam što ti igraš tim revolverima, kad ne znaš da pucaš. Ne znam da ubijem čovjeka, to da, mogu ga završiti, ali... A da pucam u čovjeka koji puca mene sa shotgunom, to ćeš malo teže. Jer revolver služi za druge stvari, da dokrajčim nekog ili... Ili kad neko počne trči da ga izreše tamo. A onda kad neko ide na mene direktno u shotgunom na 20 metara, nemaš ti tu šta da tražiš. A ne znam šta ti tražiš s mačetom, nije jasno. Ja ga obično pogodim, tako. Či, mačetom ga pogodiš? Ne, shotgunom prvo, jel da, mačetom ga završavam. A nemaš ti kada, ko on ima isto mačetom. Ne, mačetom, ko on ima isto shotgun. Čime ćeš ti to? Ja ću, vidim. A evo, a morat ćeš, ja nemam čim. Reši. Evo ti broj 2. Ja ću. Uzmi koji nos imaš. 2, dosta. Znaš što meni... Znam, ne boj se. Znaš što meni ovo... Ne valja. Ma, pucali su oni, ali... Ne vidim da je Pajser pao. No, su ti nekakvi shotgunovi nešto. Oni su bio međusobno. Polako, ima tu na setara, idi lijevo. Ajmo nekako da nas ne vidi, ne čuju. Evo upravo ta... to. Ovdje ćemo ući. Joooo! Sleđa mene, ne stoji tu! Jesi normalan! Na cesti je bio, stojiš i gledaš šta radi. Sveća pa nije pucao više. Čekaj ga tu ako ćeš. A ne kući. Vali mi je 100 hilt, metko. To će pa se zahrpi. Gdje može mi bačer? Ili iza nas ili u drugom krilu. Tu neđe u 50 metara, 30 metara krug. Znaš ako ti možda sigurnije da uđeš kao ja? Stani. Šunja, no? Čujem. Šunja se. Vero. Jedan je umro u dvorištu. Šta je ovo? A ne znam, nešto zvuci se. Jesi čuo kako napala zvuk? Tup. Jesi čuo zvuk? Tup. A, nije mjesto što se dešava. Nije to prigušivač. To je iz dvorišta se čuje. Mora da je bacio nekako. Thank you.
Next šunja kroz zatvor. Mi se ozio kod mene da je zvuk bijači. Pasti, tamo ja ću vam. Ne, ne. To je najdrugi dio dvorišta. Sam promenio lovaciju. Trčala zombi ide na mene, zbaka da me ubije. Nero. Pomagali se zombi, počeo ne trče kod zgradu. Da dođem kod tebe? Nemoj. Će neki haos pobjeći ovim. A možda su iznad mene jedno? Ne, ne. Kroz dvorište neko trči, to ko ću ti reći. Thank you.
A, mogu mi prozori se ne provide nikako. Ti se kreću ovdje? Ne znam. Da, vidjeli se šta, sve što. Neće vidjeti izađu, bojim se. Mi možemo vidjeti samo drugu ekipu. Ja sam upalio generator. Niko se ne mora pomerati. Znači će sad niko pobeći po ovakvoj svetlosti, a? Na koga? Na lovcu. Na tebe. Ne, ja pucao lovac u lizu. A čiji? Da li ispomenu. U dvorištu? Ne, na drugom spratu, ja sam na trećem, on je na drugom ispod mene. Palio sam patronu, ali sam neki 10 metara, tako ništa. Što dođe kod tebe? No, žemo, ne, možeš se probati privući, naćeš bar jednog lovca da gleda na moju poziciju. Ako budeš pažljivo se kreći, ali možda ćeš naići na lovca da gubiješ, ne znam. Nosiš još šir. Slično kao ti od 9. Tam naputi lovec sa šeširom. A ladno, jedna kurva je tu, pored mene, 10 metara, neće. Neće. 10.
Zato što nema karabin. Ču. Pola sata kasnije. Možno bit neko odavde. Neki drugar se šetka okolo. A? Ovi... Je moguće da bježe. Ovi bježe. Ovi bježe. Čuješ? Pa sad da numreš, ali ovi bježe. Ja dobijam bar jednu ekipu svezijom. Ne čuješ ti gdje se? U šumi su. Ovi su iza nas. Ne. Nema njih 15. Ima ljudi iza nas ili je lad? Kreni onda. Brže idi. Dođi. Samo vataj zaklone. To je jedna ekipa. Kreni, samo kreni, šta radiš, šta radiš, šta biješ, šta gađaš? Evo gađa nas sad. Ti stojiš umjesto. To je jedan, pazi, reloaduje. Moram ti reći nešto. Da. Pogodio ste bar jednim metkom. Ima još neko živ. Imaš neko živ. Bar jedan metak te pogodio, žao mi. Nisam stio. Imaš jedan, neko. Sklanjaj se. Nema taj bus, iđe busija ne postoji. Daj kasnije ti. Dobio sam inekciju. Tu su lovci. Dva čovjeka mrtva. Pogodio si me s jednim metkom? Jesam, u guzić. Nisam tu bio, ali on te rukreće. Trčava si lijevo desno. Čeo sam te bio, stavljamo še. Mamu ti jeben nenormalno. Mislim da ni bježe. Bježe. Evo pogledaj što je ostalo. Ništa. Stara revolver i Winchesterka. A
pucajte, pucajte. Gdje je drugi? Pa i vama, gdje taj što si ga ti? Ovo je neđe umro, gdje ti? Pitanje... Evo. Revolver sa gdje ima dobar. Ne, to je kurac, a ne revolver. Ajmo izaći. Znači li je ubio si ga? Znači te ubijem još jednom? Znači ti još jednom ubijem? A zapravo? Dobar je. Ne. Tak čas je lijevo desno na njega, vratno si šaran na šetki. Nagađam da je to bilo. Časne, treba sam da ga ubijem, evo na šetim da ne tiče. Ma kao, ne, može ti stići. Pucaj od tebe, šta ti je? Pucaj od tebe. Nisi ubio. Trčava si levo desno. Ispred njega. Između mene njega si trčava. I taman sam ga ubio i upali ste isto ovim. Hvala ti. Nema našta. Ovdje te ubijem, stvarno. Se nije problem, evo. A, voli? Ne prd, ne prd. Ne sam neka zec. Ti tvoja mačeta, što ne možeš prići da ga mačetom udariš? Mislim, moja sreća je to što ti trčiš na njih, pa onda oni ne vide da se ne vize. Viš zašto valja revolveri? Spucao sam patronu, prebacio revolveri i počeo da pucam po njemu. Samo nisam pa ni na tebe da ubijem. Nego se ti me ubijem? Podmećeš se. Nisam te ja ubijem, zlato moje. Nije mi pisao sam te ubijem nijedno. Indirektno ili direktno? Ni indirektno, ni direktno. Ne interesuje me to. To me indirektno ne zanima. 70 kilt? Ne, to me ne interesuje. To nije moj plan. A? Ne, no je moj. To? Moj nije plan. Aj se reči. Godinama, avarila si me, znam kad i s kim i kako trno, pogledaj me, da li budu da ne bude te. Nek' bude skrano. Šta, nema kupljenu karabin sa bajonet? Kupit ću ga sad. Još jedno, ti dosta. Kako je sati i kasačno? Ali mislim da je za tebe previše sati, moraš ti spavati. 20-33, ali još jedno. Ajmo, to je 8 i 33 praktično. Praktično.